Mi smo policija, institucije sistema, tužilaštvo i ostalo, znači mi imamo znanje gdje se menjaju. Znači jedni nakaradni totalitarni centralistički sistem, Srbija totalitarni. Danas ćemo razgovarati o privatizaciji, to konkretno privatizaciji u Vršcu. Vi ste spremili neke podatke i ja vidim ovde na ovom listiću da je ovde imalo onako dobrih desetak preduzeća koje su privatizovane, vi to im prokomentarišete, ali prvo recite ovih 6-7 što su ostali, kad će to biti privatizovano? To su Agrovršac, Agrozavod, Virt, jedan deo, Enološka stanica, Štamparija. Pa po zakonu iz 2001. godine to je trebalo da bude gotovo do marta meseca 2007. Međutim, mi kakvi smo takvi da zakon ne primenjujemo odmah kako je propisano, nego moramo da izmislimo neke produžetke, tako je i produženo do kraja 2007. godine da su svi dužni da započnu ovaj proces privatizacije. Ko ne započne proces privatizacije, otiće u likvidaciju, odnosno stečaj. Ova par preduzeća koja su ostala da se privatizuju, možda dva ili tri, samo ima efekta od te privatizacije i bit će vidno. Dok su ova druga već preduzeća koja nemaju ništa, ali čeka se da se završi proces privatizacije. Situacija sa Štamparijom, gde je zgrada pod pitanjem vlasništva. Da li je to uopšte Štamparijino ili je to zajednica Rumuna, to je tek dokazivanje na sudu. Po pitanju Virta, koji je faktički rasprodat na ime zaduženja i raznih hipoteka, svi su uštrbli, otkačili po jedan deo i uzeli. Negde Alfa Protein, negde Agronajs, uglavnom najviši deo je uzet na više nezakonit način. Prikazivani su dosta rezultati zaduženja koja ne postoje, a o tome se vode dosta sporova pred našim sudom. Da ne bi oko tog prejudicirao dok se sporovi ne završe, ne želim da se u taj deo upuštam. Više mi znači za ova preduzeća koja je još ostalo da se prejudicizuje, Agrovršac, koji je poljoprivredno, koji se bavi poljoprivredom i to on je jako interesantan u ovom delu. Da, zemlja ovde je vrlo na ceni i ima ljudi koji bi se domoknu onako jeftino. Sad mi smo pokušali da edukujemo ljude zaposlene i osnovali smo im udruženje malih budućih akcionara. Na njima je sada, ako žele da im pomognemo da spreče neke malverzacije koje su se dešavale prilikom privatizacije ostalih poljoprivrednih preduzeća gde su za male pare dokopali se mašina i objekata i to jako brzo rasprodali i prekinuli proces proizvodnje samo da bi se dočepali što više para. Znači nije svrha njima bila privatizacija da se to preduzeće pokrene iz nekog konstantnog gubitka, da posluje pozitivno i da uposli još veći broj ljudi, nego im je i gleda interes svakom od tih novih poslodavaca koji dođe da što više para na brzine uzme, da pokrije svoje troškove, a nebitno kako će dalje to poslovati preduzeće, što je očigledan rezultat i dosadašnje privatizacije koja se obavila na našem južnomoravskom regionu, gde smo jako malo preduzeća ostalo da rade, većinom su zatvoreni i čeka se samo likvidacija i stečaj. Ili su pod hipotekom i čeka se ko će naplatiti dugove i preuzeti vlasništvo na tim preduzećima. Ukratko mogu da... Evo da se vratimo na ovih 12, to je veliko tuce koje je prodato. Gospodin Jon, ako bi mogu da mi prokomentariše, šta je zajedničko u svih ovih 12 slučajeva? Šta je zajedničko? Pa to je ono što ja puno puta čujem i na medije i uopšte političari svi ovako pričaju da smo u tranziciji, da je zato je situacija prilično teška, da ljudi jako teško žive baš zbog te tranzicije, međutim, verujte, iz mog ugla gledajući, ne samo mog, ovo sa tranzicijom baš nema neke naročite veze. S čime ima veze? Pa ovo vam je ono gde ja uvek kažem, ko papagaj, gde je Evropa bila pre 150 godina, ovo je probitna akumulacija kapitala, u prevodu narodski rečeno, ovo je jedna obična pljačka. Od same privatizacije nema ni P, znate, ja sam igrom slučaju ovoj priči već punih 7 godina, kao i kolega i sve ostale kolege, i verujte, mnogo toga sam se nagledao, igrom slučaju imao sam tu nesreću ili sreću, po znacima navoda, da budem i član odbora za privatizaciju, čak i predsednik na nivou granskog sindikata prehrane, ugostiteljstva i turizma, i verujte, ovo što je kolega rade ispričao, to je svugde otprilike kao da gledam isti film. Situacija je stvarno, tako je privatizacija urađena da je ono baš bukvalno Bogu plakati.
od te privatizacije, vidite i sami, mi danas imamo produkt toga ili nasleđe, ili kako god da kažem, imamo 1 milion nezaposlenih. Znate, privatizacija je isto rađena. Mi možemo biti, kažem, ono, i da budemo i pomalo ljubomorni i na Sloveniju, na Slovence. Međutim, vidite, oni su radili najbolju privatizaciju u okruženju, uradili su onako kako treba, animirali su ljude, edukovali građane pre svega, pre same privatizacije. Ono što je naš predsjednik Čanak i rekao, puni 7 godina je bilo na snazi taj zakon o družnom radu i preko toga su mnogo toga mogli da kontrolišu. Znači, ovde se samo radilo o tome. A šta je najgore celo toj priči, ja sam do detalja analizirao taj zakon o privatizaciji, baš zbog Vršačkih vinograda, i verujte, shvatio sam još pre mnogo vremena da je u stvari sam zakon donesen u interesu ovih lokalnih moćnika, ja kažem lokalnih, jer svugde ima tih lokalnih, ovih novokomponovanih milijardera, znate, koji su se preko noći obogatili, sada bi oni preko noći hteli da bukvalno kaže... A nije baš preko noći, preko vladavine Slobodana Miloševića, pa, što je bilo jeste, najgore što smo mi uradili i do sada smo imali, ako se ne varam, 4 zakona o privatizaciji, više čovjek i ne zna od 90-ih kad je on krenuo od Ante Markovića šta je gore opcija bila, da li možda ono 90-ih bio najbolji zakon, međutim ljudi su totalno nepripremljeni ušli u tu privatizaciju, samim tim da i oni medijske kuće su pod priličnom kontrolom tih moćnika i na kraju, pogledajte, produkt toga je, vidimo i sami što se dešava u ovom našem gradu. Eto, mi imamo ovde u našem gradu jedan papir na kome pišu da je, recimo, Alfa Protein prodat 163,3 puta manje nego što je vredao. Ko sam radio, ovde piše da je vrednost prema izvorima iz udruženja malih akcionara 6.691.000 evra ili... evra, a ona je prodata 163 puta jeftinije. Kako je to moguće? Kako to nekom nije sumnjivo, nije mi jasno? Pa moguće zato što ova država nije bila zainteresovana da proveri podatke koje se pošalju državi, da se ta procena kapitala prilikom prelaska iz društvenog preduzeća u akcionarsko društvo, da li je urađena u skladu sa svim normama ponašanja. Direktori su koristili te procene da urade kako su oni smatrali da najbolje. Da li su direktori uglavnom postali vlasnici ili većinski vlasnici? Pretežno. To se radilo sa dobrom namerom da se dočepa kapitala. Od ovih preduzeća koliko imamo ovde, ja verujem da polovina su direktori postali vlasnici. I zato je namerno rađeno ovih procena, angažovani su ljudi koji su radili po želji. Znači, ja želim da proceniš na što manju vrednost, da akcionari imaju malo, ja da kupim preduzeće po jeftinoj ceni, država se neće petljati u tu procenu, jer ona se ograđuje onim dole da se ponaša onako kako su joj dostavljeni i odgovara onaj koji je procenio. E sad, u ovoj situaciji jasno se lepo vidi da nijedno preduzeće nije urađeno u skladu kako je potrebno. Ja mogu samo onako na brzinu da protrčim. Da, na primjer, Hidrogradnja iz Vršca 32 puta jeftinije, Ekonomija Bela Crkva 15 puta jeftinije procenjena, Elan Izbište 4,6 puta, Agrovojvodina 10 puta, Zenit 13,41 put, Dehidrator 21,9, najdrastičniji je Alfa Protein koji je procenjen 163 puta, manje nego njegova stvarna vrednost. Stvarna vrednost je utvrdilo Udruženje malih akcionara na osnovu podataka koje smo dobili od tih istih poslodavaca, istih tih direktora, vlasnika, gazde. Mi smo od njih dobili dokumentaciju koliko posjeduju imovine, koliko posjeduju objekata i ukupan kapital. I na osnovu toga, prema tržišnim cenama, najjeftinijim tržišnim cenama, došli smo do ovih rezultata koji su drastični. Da li je država trebala nešto da uradi? Trebala je. Sve ove procene koje smo radili dostavili smo i državi i svim adekvatnim organima da kažemo da je to urađeno neadekvatno, da država kupi to, ne samo akcionari. I država je izgubila mnogo, da je ovaj budžet koji sada postoji za podelu akcija, da je napunjen sa ovim sredstvima po realnoj proceni kapitala, bilo bi para da svi budu zadovoljeni. Ali ne, onda to nije bilo interesovanje i zato su se ljudi dočepali jeftino. Do preduzeća su došli koje posluje jako dobro, ali za male pare. Pa sada još ako se obratimo malo kako rade novi poslodavci prilikom ulaska u preduzeće, kako se ponašaju prema malim akcionarima, prema njihovom kapitalu, oni ne mogu da shvate da su oni vlasnici 70% ili bukvalno 50-60%, nije bitno, ali oni se ponašaju kao da su gazdi 100%. Oni i mali akcionari ne pitaju više kako će se ponašati, šta će raditi sa kapitalom, ne, nego pokušavaju malizacijama na berzi da obezvrede njihov kapital. Ja, dokapitalizacijama i manevrima, da. Najgore su te dokapitalizacije. Imamo primjer da jedna mašina koja se uveze preko carine za 300.000 evra prikazuje se kao 3 miliona evra.
I kad se pokaže 3 miliona evra na vrednost firme od 6 miliona, automatski 50% skida dolar. A da ne govorimo o jednoj firmi gde je to urađeno 100 puta, je obezvređeno akcija akcionarima. Gazda je postao da on ima, njegova akcija vredi 1000 dinara, a akcionarima vredi 100 dinara. Mislim, to je za neverovati.